E, tu ste. Pozdrav, dragi moji. Hvatam nekih brzih 5 minuta, daj Bože 10, između raznih obaveza, pa eto, da snimim i neko izlaganje. Današnja tema, mislim da će biti nekako u skladu sa, da kažem, tempom i temperamentom svakog od nas. Zato što, kao što i sam naslov govori, dakle, radi se o ljudima, dakle, koji unapred brinu. Šta je ključno možda u celoj stvari? Pa, okej, ove današnje neke stručni kadrovi će odmah to nekako da preinače u neku vrstu dijagnoze, jel te, anksioznosti i tako dalje. Međutim, veliki znak pitanja koliko i su takve, da kažem, dijagnoze s jedne strane osnovane, a s druge strane neosnovane. Zato što svi mi, ili bar mi koji smo, ajde da kažemo, potpadamo u neku jadnu selekciju onako radničke klase, imamo neke svoje ovako skromne, ali lepe porodice, svi mi, dakle, smo, da kažemo, u jednom brzaku koji hteli, ne hteli, dakle, nije sve baš ni do naše kontrole, ove metodologije, dakle, sa kojim ćemo se, dakle, susretati svakoga dana. I to pominjem, dakle, i u kontekstu da mnoge naše akcije, reakcije su uslovljene nekim trećim faktorima koji, onako, kao fudbal upadaju klizećim, da bi nas možda izbile na neku drugu pučinu koju možda i nismo planirali. I onda se osmišljavamo šta raditi dalje. To, naravno, dakle, napominjem, zato što možemo se naći, dakle, između niza nekih faktora ili kao onoj dečoj igri između dve vatre i onda povuci, potegni, dovijaj se kako znaš i umeš, a poenta, dakle, neke naše životne situacije, dakle, da nas nešto nepredvidljivo ne deprimira previše, jer onda to automatski povlači stanja koja ne dolaze samo od nas, kojima mi na neki način kumujemo, nego osim što uzrokujemo na taj način, ako im se podamo, dakle, da dođemo do jednog kraha, mi automatski povlačimo za sobom, dakle, i sve one ljudi ili onu zajednicu u kojoj živimo i krećemo, da i one isto tako osete taj jedan negativan elektricitet u tim nekim našim relacijama. E sad, pored ovih ljudi koji, jel te, unapred brinu o stoje jednoj situaciji, sad naravno mi tu možemo da se krećemo i nekom, da kažem, logikom i paranoje, možemo da se krećemo logikom depresije, anksioznosti, dakle, kako god. Tu su, da kažem, opet s druge strane i ovi ljudi koji brinu, ajmo ju to da spomenemo, jer ima ih zaista, bar sam ja upoznao, ljudi koji u sadašnjosti brinu, dakle, čak i za ono što je prošlo. Ovde ne otvaram još taj hrišćanski ugao gledanja u smislu preispitivanja, pokajanja, neke retrospektive, dakle, neke naše nezdrave prošlosti, nego uzimam u obzir, da kažem, tipologiju ljudi koji, dakle, za neke stvari koje su se desile, lupam, mesec dana, godinu dana, više godina, dakle, pokazuju zabrinutost, dakle, na tom polju, u smislu da ne mogu da prevaziđu, dakle, neke situacije, konflikte, nešto što ih deprimira. Mislim, opet, s druge strane, hteo ne hteo, ipak se i otvara u takvom jednom postuliranju stvari, otvara se i taj hrišćanski ugao gledanja u smislu jedne zdravog percipiranja samog konstrukta, šta pokajanje jeste. A pokajanje, dakle, nije mučenje nekom krivicom, nego naprotiv preispitivanja, dakle, te, ajde kažem, jedne nezdrave prošlosti, kako bi ona mogla da dobije jednu zdravu afirmaciju. I kad kažem afirmaciju, dakle, mislim u smislu, dakle, jednog sazrevanja koji nas, dakle, iz tačke prošlosti kroz preobražaj u sadašnjosti vodi ka daljoj budućnosti. E sad, šta bi ja poručio tu, dakle, negde ljudima koji napred brinu? Mislim, naravno, neizvesnost, već sam govorio i na tu temu, neka ljudi pogledaju ako ih zanima, YouTube arhivi, čega sve ima.
Neizvesnost je dakle nešto što definitivno stvara jedno, kako da kažem, nesigurno tlo pod nogama svakog od nas. I realno, možda bi trebalo iz jedne strane donekle, dakle, da prihvatimo taj problem neizvesnosti, jer upravo u tom čvoru nastaje, dakle, svaki problem. Jedan psihijatar je to lepo rekao da upravo, ja ću sad da parafraziram, da je maltene neizvesnost neki vid, odnosno anksioznost, dajmo bolje tako, da je anksioznost u stvari problem teorije zavere našeg uma koju napred predviđa kakva će biti budućnost. I to radimo, dakle, fatalistički. Dakle, to treba definitivno razgraničiti na vreme. U smislu šta bi, dakle, ja poručio, da u suštini niti možemo, kao što već i većina zna, niti možemo da utičemo već na prošlost, za budućnost i ne znamo šta donosi. Dakle, već treba negde da prihvatimo i to neko svoje pomirenje, ali i predanost opet volji Božjoj i naravno koliko do naše odgovornosti u sadašnjosti stoji. Da se ne dramatizuje, ne fatalizuje, dakle, unapred nešto što se još nije ni dogodilo. Imate i drugi primer, i o tome sam već govorio, da se ne ponavljam, da tako kad sam skoro razgovarao i sa svojim đacima na temu, zanimala ih je tema o negativnim ljudima, i onda smo zaista jedno 45 minuta iscrpno pokušavali zajedničkim snagama da postavimo onako jednu sabornu dijagnozu i mogućnost rešenja problema. O tome možda neki drugi put u eventualnom audio formatu. Primetno je da negde se stvari dramatizuju i fatalizuju upravo dakle u kontekstu što kada smo sami sa sobom i kad sad mi tu negde pravimo te neke, kako da kažem, retrospektive ili mogućnosti sagledavanja za nešto više, onda se vidi da, lupam, na skali od 0 do 10, da mi negde maltene čistih 9 dodajemo zapravo od svoje mašte, od svog doživljaja, a da se recimo takve stvari ili nisu nikada objektivno dogodile, što u prošlosti, niti će se dogoditi u budućnosti. Dakle, ljudi koji napred brinu, zapravo sami sebi oduzimaju snagu, oduzimaju motivaciju, oduzimaju mogućnost da raspodele, da kažem, šahovske figure na svojoj životnoj sceni, kako bi one mogle drugačije, u smislu kao određenih poteza i odluka koje svakoga dana donosimo, kako bi dakle one mogle izgledati. I na taj način stvaramo dakle veliki problem, veliki pritisak sebi i ne možemo da se opustimo, dakle, pa hajde da pojednostavim, ne možemo da se opustimo samima sebi. Mislim da je to krucijalno i da je to upravo najbitnije čvorište, dakle, ne u nekom nadmenom smislu reči, nego ako smo mi, znam da sad to već zvuči kao fraza, ali nisam našao bolje rešenje i to rešenje opet je prošlo kroz vodenicu mog uma i eksperimenta, što sugerišem naravno i drugima. Ipak, ako smo mi zadovoljni u sobom, znači, s jedne strane ne smiješ nikada da budeš zadovoljni u sobom, jer tako gasiš stvaralaštvo, ali ako smo opet s druge strane zadovoljni u sobom u smislu primljenog otiska Božijeg putem blagodati koja nam se daje, ja ću sad ovo prvi put da istaknem, znači ne samo u crkvi, nego i van crkve, moramo konačno nekako da uđemo i u tu problematiku, da ne bismo i svoju pobožnost nekako pretvorili u kutiju šibica ili neki kavez, pa po potrebi odlazimo u kavez i tako dalje, isključujemo se od drugih aspekata realnosti. Tako da ljudi koji unapred previše brinu bi trebali malo nekako da pokušaju da rade na, to se može videti na različitim tim nekim studijama, da se uglavnom u svim tim nekim razgovorima sa tim, jel te, savjetovalištima, sa psihijatrijskim već službama i tako dalje, uvek se ostavlja prostor slobode čoveku da on mora da bude ta inicijalna kapisla, kad će shvativši dakle neke stvari sam, spoznavši, ajme tako biblijski rečeno šta je dobro, a šta zlo, kad će sam dakle pokušati da nekako i redefiniše i opet postulira dakle jedan novi temelj. Možda je to proces jednog svakoga dana, ali jedan novi temelj na kojem će opet iznova i iznova da se ostvaruje
u jednoj, da kažem, svakodnevnici, ali ne u svakodnevnici robovanja određenim rutinama, to je pakao definitivno, nego u svakom momentu pokušati da nađeš jedan novi izazov u kojem ili Bog može da progovori kroz tebe ili kroz lice drugog. Tako da brinuti unapred je s jedne strane neosnovano. S druge strane, već sam spomenuo da na početku da možda ipak postoje i neke osnovane stvari, recimo iščekivanje pred određeni ispit, venčanje, proslavu neku, krštenje, otkud znam, ili nekome dete bolesno pa sad iščekuje određene rezultate. Ali opet se otvara to polje neizvesnosti o kojoj smo dakle već danas govorili ovako skromno i brzo, da ipak kakav god da je ishod, bilo sad ići logikom nekog nadimanja ili očajavanja, nije dobro ni jedno ni drugo. Postoji nešto što je do naše volje, postoji nešto što nije do naše volje. Ali ajmo da dodemo još dalje. Ja sam već spomenuo da treba se oslanjati na Božju volju, Božji promisao. Ali treba biti dovoljno korektan i reći da, i sad to je onaj veliki znak pitanja koji je teško da ćemo, bar u ovome životu, odgonetuti takav jedan problem. Ali verujem da postoje stvari i koje nisu, dakle, do Božje volje. Postoje nesrećne situacije, dakle, o kojima treba promišljati. Jel, ajde da banalizujem, ako ja sad izađem na ulicu i udari me auto, a to nije bilo po moje volji, nije bilo po volji vozača, nije bilo po Božje volji, pa šta se onda dogodilo? Dogodio se nesrećan slučaj. Ali opet, dakle, i kad tako postavimo stvar, ja sad ne znam, ja sam ovo iskoristio kao primer, ne kažem da sam u pravu, ali i ako tako postavimo problem, opet negde moramo da se primirimo radi našeg zdravlja i radi onih koji sa kojima živimo i koje volimo, da i njih ne uločimo, dakle, u jednu nepotrebnu stresogenu dramatizaciju. Mislim, realno ne postoji ni jedan čovek koji nema određene probleme i brige, i taman rešiš jedne, pojavljuju se, dakle, jedne probleme i brige, pojave se druge probleme i brige, ali nekako u svoj toj brižnosti čovjek lako može da izgubi kočnice, lako može da izgubi kompas, kad kaže kočnica, dakle sam mislim u smislu nepoistovećivanja sa određenim, dakle, stvarnostima koje nam se događaju, i kad kažem, dakle, ovo drugo, aludiram, dakle, na jedan uzvišeni smisao. Tako da možda bismo mogli negde da pojednostavimo stvar u smislu što stoji do nas da utičemo, što ne stoji do nas da jednostavno prihvatimo. Dakle, u jednom, ajde, paušalno rečeno, dakle, nekom prividnom, s jedne strane prividnom, s druge strane realnom kontekstu, ali sad ponavljam, dakle, sve zavisi koji su motivi, koji ne, jer ipak za nas, da kažem, koji pokušamo da živimo, dakle, jedan malo uzvišeniji hrišćanski ideal, dakle, teško je da možemo baš sve i da prihvatimo, dakle, mi kao da smo uvek nekako u jednom jakovljavom mrvanju, ne samo sa Bogom, nego i sa sobom i sa ljudima oko sebe, ali moramo da radimo, dakle, na tome da ne fatalizujemo previše, zato što na taj način poništavamo mogućnost i da nama bude bolje, da ljudima oko nas bude bolje, i što volim da kažem i svojim đacima, da učinimo ovaj svet lepim koliko do nas stoji, pa makar je na jedan dan. A onda imate kao u, otko znam, u filmu Paid Forward, malte na jedan mrežni marketing dobra, pa sad ti si učinio jedno dobro delo, ovaj će drugom, tako da i onda se to širi, da postoje. Ne možemo negirati da postoje uzročno-posledični odnosi koji mogu doneti, dakle, veoma zanimljive pohvalne ishode. Na kraju krajeva, iako ne uspevamo da prevaziđemo, dakle, neke stresogene situacije, jer činjenica je da mnogi od nas, dakle, i po 10 godina mogu da imaju nekih problema, mislim da je u svakom slučaju nije suvišak, dakle, da
učestvovanjem u crkvenoj stvarnosti, dakle, liturgiji i tako dalje, mi možda nećemo onako u jednom hokus pokus maniru da rešimo određene probleme, ali sam siguran da ćemo dobiti veliku snagu da iznova prevazilazimo te probleme. Možda je to ono ključno o čemu treba promišljati. Verujem na osnovu iskustva, na osnovu i onoga što sam sam doživeo i sam, kažem, opitovao, da svako od nas neće, kako da kažem, svako od nas koji se orijentiše prema tom svom eshatološkom identitetu, koji je dobro posađen u Carstvu nebeskom, da će, da se neće tako lako, dakle, poistovećivati sa scenarijom da unapred sam sebi predviđa određene kataklizmične, apokaliptičke, već kakve scenarije za života, nego će se prepustiti, predati bukvalno i doslovno, dakle, volji Božjoj i pokušati da koliko toliko kalkuliše, amortizira, dakle, sve te neke trzavice koje nas svakoga dana, mi to nemojmo preveličavati, jer imamo dane koje ne pominjemo ni sami pred sobom kada nam je zaista harmonično i divno, ali pred teretom drugih naknadnih situacija mi ih marginalizujemo, da nećemo, dakle, posustati. To je ono što bi trebalo da nam bude jedna ovako odrednica i vodič, a ako je Hristos sa nama i u nama, ko će onda, što kaže apostol, ko će onda protiv nas. Eto, toliko za danas, dragi moji. Ne znam koliko sam uspeo da negde iskažem, dakle, misao, bilo je totalno spontano. Ono što bih samo, dakle, volio za kraj da podvučem, dakle, da ne trebamo padati na te neke naivne senzacionalizme koje nam se nude na svakom koraku, u smislu kako biti lep ili kako živjeti bezbrižno. Samo postojanje, dakle, nije bezbrižno i dete kada se rodi, iako je velika ljubav posađena, pokazuje se, dakle, velika ljubav i požrtvovanje, dakle, u smislu, kako da kažem, vaspitanje, podizanja, prehrane i tako dalje, samo deteta. To sad samo, naravno, koristim kao komparaciju, ne kao neko deprimirano, dakle, poređenje. I, dakle, da se oslobodimo od tih maski. Možda, recimo, kada bismo sve prihvatili, dakle, upravo na taj način, dakle, da ništa samo po sebi niti je bezbrižno ili već kako se nameće u određenim kalupima raznih, dakle, tih medijskih i pseudomedijskih prezentacija, mahom na socijalnim mrežama, dakle, da možda upravo to bude katapult, da prihvatimo, kako da kažem, neki vid svog mira. Jer, pazite, ako s jedne strane prihvatite da nikad nećete se, mislim, sad namerno ovako banalizam, da nikad nećete imati svoj mir, ili da nikad nećete imati u ponoći sav nemir, ostavlja se neki vid jedne zdrave distance da možemo pristupati i jednoj i drugoj dimenziji sa jednom velikom dozom poverenja u Boga koji nadilazi, da kažemo, upravo te stvarnosti. Toliko za danas, hvala vam što ste odvojili vreme i pažnju, praštite na konfuziji, mozak mi tako funkcioniše, a mi se gledamo u nekoj drugoj epizodi. Budite bez brige.